mišljenje o životu i delu Muhameda Alije, vaše. Ne znam ko je Muhamed Ali, da li misli na proroka Muhameda? Muhamed Ali, pa Muhamed Ali, mučenik, oboleo od Parkinsona, neće dođi kod nas da se leči. Tako da, ja ne znam da li on živ ili umreo. A o životu i delu? Pa, mučenik, tamo se mlatio po ringovima. Ja kad sam bio klinac, moj otac je ustao u 3 ujutru da gleda, pa je mene ložio da ja to gledam kad su se tamo kršili Muhammed Ali i ovi. On se nekad zvao Cassius Clay. Cassius Clay, to je. Tako da, mučenik čovjek. Da.